Mačvanska porodica Jerotić po ustaljenoj praksi za taj kraj već generacijama se bavi uzgojem stoke. Nekada su njihove štale punile svinje i bikovi, ali su zbog stalnih cenovnih oscilacija rešili da dignu ruke od tih životinja i preorijentišu se na granu stočarstva sa stabilnim tržištem – ovčarstvo. Zato, pre 5 godina sve dobija novo ruho u ovom dubljanskom gazdinstvu. Ono što držimo za sebe to je Winterberg. Winterberg nam se sviđa zbog toga što je plodna ovca i krupna ovca. Recimo, za kratak vremenski period im dostigne neku kilažu koja nam odgovara za prodaj. Žensku ostavljam za mene, za priplod, a muška ide na klanje, jer malo tih muških mogu da prodam za priplod, za matičenje, pa tako ih i ne matičim. Muške jagnjadi ne treba mnogo. Na 10 ovaca ide jedan ovan, tako da ne treba mnogo, a ženskih treba. U ovoj poslovnoj priči naši vredni domaćini otišli su korak dalje. Torovi su im konstantno puni jer pored svojih jagnjadi dohranjuju i druge. Svi koji ne mogu na prodaj na klanic koje mršavo jagnje koje ne odgovara klaničarima, to uzmemo mi. I to mi dotovljavamo i u vremenu, recimo vremenskom periodu leti kad to jagnje ne ide, kad ne može da se proda, kad nema slava, mi to uzimamo i dotovljavamo sad pripremamo za naše praznike. Negde uvek u tovu 500 komada, 500 jagnjadi, tokom cijele godine. Znači sad čim pristignu jedni, oni se prodaju, pa stižu drugi i sve tako. Za u proseku 3 meseca grla ovde dostignu optimalnih 45 kilograma i napuštaju ovčarnike Jerotića. Belu jagnjad ide za izvoz za Palestinu, a ova koja ne odgovara idu kod nas na klanicu. Bela muška krupna jagnja treba, to ide za Palestinu jer oni tako zahtevaju, samo bele, to je tako naš sertifikat, ne mogu da izvoze ženske nego samo muške. Izvoze se belo muško jagnje jer tamo oni tove dalje dotovljaju do 70 kg i onda kolju. Oni nemaju dovoljno te jagnjadi koliko njima treba, znači non stop mogu da kupuju. Ali to nemamo mi dovoljno, Srbija nema dovoljno, izveze se recimo 4 broda po 5000 komada. 20.000 komada godišnje. Mnogo nam je značajno jer izgubili smo bosansko tržište jer su se oni premestili u Rumuniju, kupuju u Rumuniji jagnje gde je mnogo jeftinije jagnje, mnogo veće subvencije na jagnje. Kad izvezu van Evropske unije dobijaju neke veće subvencije i to s njima više isplati. I sva sreća da su se otvorila vrata blisko istočnog tržišta, jer da nije tako, priznaju nam domaćini, ko zna koju bi meru morali da preduzmu, pa možda i ponovo upuste u tov bikova ili svinja. Iako se konstantno i sve glasnije govori o preporodu ovčarstva u našoj zemlji, mladi Slaviša ističe da se i dalje nedovoljno njegovi komšije i kolega upušta u tu avanturu. Bile neke priče za Kinu, za to je nemoguće, nemam dovoljno jagnjadi za naše klanice i za naše pečenjare koje idu bez papira jagnjad, koje idu bez, da kažem, nelegalno. Znači, nemamo dovoljno za nas jagnjadi, a kamoli za to. Znači, koliko god ima jagnjadi, može da se proda. Da bi bili konkurentni igrači i interesantni i drugim tržištima, potrebne su ozbiljnije količine. A to Slaviša i njegova porodica ne mogu sami. Naš mladi ovčar priželjkuje da sabirni centar bude u Mačvi i da odatle jagnjad kreću put nekih dalekih zemalja, ali u celoj toj velikoj, pa možemo reći misiji, neophodne su im kolege udružene oko istog cilja. Zato ostaje nada da će i u dalje dominantno svinjarskoj Mačvi sve više stočara uvideti potencijale u ovčarstvu i preorijentisati se na tu proizvodnju baš poput naših domaćina.